Danas sam za vas pripremila ovaj make-up look koji sam ja izabrala da bude za neki večernji izlazak. Naravno, vi ga možete izabrati za bilo koju drugu priliku koja vama odgovara. Ovaj video je jedan od tri u kolaboraciji sa Natasom G i Bebi Ritom. Njihove videe ćete imati u infoboksu i obavezno ih pogledajte. Prvi put radim sa njima ovako nešto i stvarno je predivno. Stvarno su se devojke jako potrudile, videi su predivni i nadam se da će ih biti još. Nadam se da ste uživali, da vam se ovo svidjelo. Like ako jeste, a mi se uskoro vidimo.